Još si se i raskrečio. Ko da smo Kinezi pa te vodimo za pojest, a ne za slikat. Da. On se boji dosta, da? Preplašen je. Mišo? Da vidim, jesu još te okice krmeljive. Što ja ne volim kad su krmeljivi. To ne može dugo slušati. Nije fino, vidim. Nije, da. Milo. Kad neće stajat. Koliko je tu stavano, ono je teže slikati. Pa, jako teško, ne teže, nego nemoguća misija.